Dobar dan, dragi gledalci, narodi Srbije i svi Srbi, ma gde bili u svetu. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, ovo je vanredna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je narodni poslanik Srđan Nogo, pomoz Bog, gospodine Nogo. Bog pomogao Dejan i hvala na pozivu. Uvijek je lepo biti gost na Srbin Info i Centru. Evo sad, relativno brzo sam vas pozvao, zato što se desila meni kao novinaru zanimljiva stvar, a vama baš nije zanimljivo. Transparentno Srbije je podneo krivičnu prijavu protiv vas. Zašto bi neko dizao krivičnu prijavu još protiv narodnog poslanika? Ko se to namerio ovaj put na vas? Pa ako se sećate, hajka na mene je krenula pre godinu i po dana. Kada sam baš ovde... Izvini, ja otkako vas pozivam uvek hajka na vas. Pa dobro, mnogo. Da, ne seća se kad... To, ali ovo je bila ozbiljna hajka kad smo snimali emisiju. Ja sam ovde gostovao... ja mislim, oktobar 2018. godine ili... Tako je bilo. Otprilike je tako bilo. Da. I kada sam izjavio da, ako je Ana Brnabić potpisala Dublinski sporazum, a prema mojim saznanjima ona ga je potpisala i on se čuva sakriven u sefu i nikad nije došao ni pred javnost Srbije, ni u Narodnu skupštinu na ratifikaciju. I po tom Dublinskom sporazumu, ako se planira da se preko milion migranata naseli u Srbiji, Anu Brnabić treba obesiti na Terazijama, a odmah do nje i Aleksandra Vučića, zato što je to omogućio. Tad je krenula opšta hajka na mene, ako se sećate. Nema ko se nije oglasio. Svi mogući novinari, emisije, štampani, elektronski mediji, svaki političar iz vlasti koji nešto znači je izdao saopštenje u kojem se ja osuđujem, kao i opozicija celokupna je izdala razna saopštenja u kojima se takođe ja osuđujem. Pravljene su emisije o meni, a da nikad nisam bio pozvan da dam izjavu ili da učestvujem u nekoj od tih emisija. U meni i u mojoj izjavi su emisije. Nikad i drugi su tako, nikada. Da li je RTS, da li je neka druga prorežimska televizija, da li je N1, nikad me niko nije pozvao, prave emisije i pričaju o mom slučaju, što je neverovatno. Ali, šta je jako bitno, niko nije demantovao potpisivanje Dublinskog sporazuma. Ana Brnabić je prilikom prvog svog gostovanja u Skupštini posle te moje izjave rekla da je to glupost jer Srbija nije u Evropskoj uniji i ne može da potpiše Dublinski sporazum. Da, sećam se. Nije htjela da se izjasni da li smo potpisali ili ne. Niko nije, znači, demantovao tu činjenicu. Što je bila, naravno, laž izrečena od strane Ane Brnabić, jer ja ovde imam jednu zanimljivu hronologiju i određeni poslanički pitanja i dokumenta koje sam u tom periodu podnosio. Pa je tako, Nebojša Stefanović, kao potpredsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova, odgovorio mi 7.11.2018. baš vezano za pitanje Dublinskog sporazuma i da li je potpisan, gde je rekao da mi trenutno nismo u mogućnosti da primenjujemo pravila iz Dublinskog sporazuma, jer nemamo pristup podacima Evropskog sistema podataka o tražiocima azila. Pazite, zanimljiva formulacija. Ne možemo da primenjujemo pravila iz Dublinskog sporazuma, jer nemamo pristup podacima. Pa kaže, mislim, navodi... A nije rekao, ne možemo zato što ga nismo pored popisali. Pored 28 zemalja članica Evropske unije, za koje su obavezujući navedene uredbe u Dublinskom sporazumu, međunarodni ugovor su potpisali i primenjuje se ne još 4 zemlje koje nisu u Evropskoj uniji, Švajcarska, Lihtenštajn, Island i Norveška, kao i poseban sporazum koji je postignut sa Danskom. Znači, i tekako je moguće da niste članica Evropske unije. I za kraj, izvinjavam se, navodi da mi, pošto smo u procesu pristupanja Evropskoj uniji, svakako moramo da uskladimo svoju politiku i spoljnu i unutrašnju i bezbedonosnu sa pravnim pravilima Evropske unije, te stoga i sa Dublinskim sporazumom. Znači, to je jedini zvaničan odgovor koji sam dobio na postavljena pitanja na više adresa, a čitava serija događaja koja se desila nakon tog oktobra 2018. godine potvrđuju da sam bio u pravu. Znači, imali smo činjenicu da tokom leta su pristupili preuređivanju napuštenih kasarna Vojske Srbije. Prva je bila kasarna u Brenovcu, projekat KN-35, ako se ne varam, 38, tako je nosio naziv projekta, gde 4.500, prva kasarna, znači, koja je preuređena za trajni prihvat migranata, odnosno azilanata. 4.500 mesta, novi kreveti, novi nameštaj, nova kuhinja. To je prvi objekat završen, još neki objekti kasarne napuštene Vojske Srbije su takođe preuređeni za tu namenu. Imamo čitavu seriju incidenata u kojima učestvuju migranti, raste broj krivičnih dela koje su oni počinili. Recimo, u ovom trenutku je oko 35 migranata u centralnom zatvoru, s tim što je taj broj varirajući jer oni non stop izlaze, bez obzira na krivična dela. A objasnit ću zašto se protiv njih ne može voditi krivični postupak. Izvinite, samo jedan od zaposlenika.
U centralnom zatvoru mu rekao zanimljiv podatak da je najviše iz Alžira i Maroka. Da, u ovome trenutku. U ovome, ali to je alo, dakle, Alžir i Maroko je... Egipćana. Pa znate, zato što Španija, koja jednim delom prelazi u Afriku oko Gibraltara, je podigla zid i ne mogu više da ulaze u Španiju. Tako da su i oni prinuđeni da preko celog severa Afrike dolaze o i tome ulaze sam teo da više znači našom, idu sever... našom rutom. Naša ruta, mi smo jedino, trenutno jedini kanal koji mogu da uđu u Europsku uniju, jer od kako je Salvini zatvorio granicu Italije sa morskim putem, balkanska ruta i ruta preko Srbije je trenutno glavna ruta koja migranti ulaze u Evropu. Sada imamo situaciju da se protiv Salvinija vodi postupak zato što nije hteo da primi one migrante sa broda koji su izvučeni, pa mu je ukinut imunitet, što je naravno samo dodatna reklama i on sigurno dobija naredne izbore. To je jasno kao dan. To će biti dodatni udarac, znači, na Soroša je planovi i na sadašnju strukturu Evropske unije i sigurno Italija diže zid na granici sa Slovenijom. Tako da, mi ćemo doći u situaciju da migranti više ne mogu da napuste Srbiju. Imali smo nedavno slučaj da je sa srpske strane izvršena agresija na teritoriju Republike Mađarske. Kada su migranti probili zaštitnu ogradu i mađarska graničari su bili pripuđeni da pucaju, da otvore vatru. Znači, sa naše teritorije, neki ljudi nisu naši državljani ili nema veze, mi treba da obezbedimo granicu sa naše strane, su napali susednu zemlju. Pa je posle toga od strane migranata zauzet granični prelaz Horgoš, pa je morao da ide Vulin. Jel tako, danas vidim da je i Stefanović obilazio sa mađarskim ministrom unutrašnjih poslova. Znači, to je čitav niz incidenata. Šta imamo još? Izmenu zakonske legislative. Nedavno smo usvojili u Skupštini zakon po kome za svako novo naseljeno lice. A šta su novo naseljena lica u Srbiji? Znači, lica koja su se doselila i prvi put dolaze da žive u Srbiji, umanjuju se poreze i doprinosi do 70%. Imamo akcione planove za svaku lokalnu samoupravu za prihvat migranata. Svaka lokalna samouprava ili skoro svaka u Srbiji izradila te akcione planove. Imamo popis napuštenih seoskih domaćinstava, upravo sa ciljem, znači, da bi sutra mogli da se u njih smeštaju migranti. Strašno. I najvažnija činjenica koja pokazuje da je potpisan Dublinski sporazum je izjava austrijskog ministra policije, koji je gostujući u televizijskoj emisiji na austrijskoj televiziji izjavio: prema sporazumu sa Srbijom, mi njima vraćamo tražioce azila zato što je Srbija prva zemlja ulaska. Jedini sporazum koji to omogućava je Dublinski sporazum. Znači, Srđan Nogo je bio u pravu. E sad, pazite, ja sam prošao Golgotu zbog te izjave. Svakakve epitete sam dobijao, svakakve nazive sam dobijao, zato što sam upozorio prvi srpsku javnost na Dublinski sporazum. Pre, znači, ovog gostovanja i ove emisije, gde smo to rekli, niko u našem javnom životu nije pomenuo Dublinski sporazum i opasnosti, a kamoli činjenica koju sam ja ukazao da je on već potpisan. Znači, Srđan Nogo je bio u pravu. Ja sam zbog toga klevetan u medijima, izbačen sam iz stranke kasnije, jer sam i nosio vešala na ovim protestima. Ali, evo, danas sam dobio satisfakciju. Ja nemam ništa od te satisfakcije, zato što je to velika opasnost koju mi moramo da sprečimo. Jer migranti ne mogu da napuste Srbiju, to će biti strahovit bezbedonosni izazov i socijalni i ekonomski za građane Srbije i za samu državu Srbiju. Ja ne znam da li mi možemo da se nosimo sa takvim problemima. Ali, zašto sam ja napadnut? Kome smetaju vešala? Odmah da vas pitam. Znači, reći će, Srđan Nogo presuđuje. Jel' tako? Pa, odmah da vas pitam. Jel sam trebao da kažem streljanje, jel to preferirate više, ili da izvadim kaiš pa 25 po turu? Jaka poruka za jake stvari je neophodna. Da, da bi vas I šta su vešala u srednjem veku, naročito u Americi prilikom osvajanja zapada, pa sećate se ono divljem zapadu, vešali su se barabe, kriminalci, lopuže, jer je bilo ogroman broj baraba, kriminalaca, lopuža, nepravde, bezakonja i kriminala. I vešanje je, za primjer, skupe se svi građani i gledaju. I taj koji je obešen jedno vreme stoji, upravo kao poruka da bi se sprečila kriminal, korupcija, bezakonje. Pa to je danas u Srbiji. Mi danas u Srbiji imamo divlji zapad, ljudi. Ovde caruje kriminal, korupcija, bezakonje, izdaja. Dugo vremena. Dugo vremena sistemski. Znači, mi nemamo poredak u kome caruje zakon, nego imamo poredak u kome caruje kriminal. Zato su nama potrebne vešala. Ali ne plaše njih vešala. Mislim, te vešala kao slika, sebe. Simbol. Ne, pa vidite. Znači, mi kako živimo? Mi ostaje nama samo mi da se obesimo. Sad ću da vam kažem zašto se plaše vešala. Na moje poslaničko pitanje. Da, to 19. juna 2019. godine, dobio sam odgovor
koje je poslano? Tražio sam od 1945. do danas da mi se kaže za svaku godinu ponosom koliko je lica u Srbiji izvršilo samo ubistvo vešanjem. Podaci se vode od 2007. pa do 30. aprila 2019. I sad ćete čuti. U 2007. 742 lica u Srbiji su izvršila samo ubistvo vešanjem. U 2008. 771. U 2009. 829. U 2010. 768. U 2011. 836. U 2012. 824. U 2013. 693. U 2014. 675. U 2015. 649. U 2016. 625. I u 2017. 649. 18. 604. A u 19. od 1. januara do 30. aprila 202 izvršena samoubistva vešanja. Ovde dokument, evo ga i odgovor nadležnog ministra policije za to pitanje. Znate šta je zanimljivo? 40% verovatno ovih samoubistava nisu samoubistva, nego ubistva. To je strašno tvrdo. To je stari način, to koriste službe da likvidiraju ljude. I kriminalci, naravno, i razni moćnici i političari, ali i službe koriste ne samo naše, nego širom sveta, jer je najlakše nekoga likvidirati i namestiti da izgleda kao samoubistvo. 30 do 40% od svih ovih što sam ja pročitao su ubistva. To znaju svi u sistemu. Znaju svi koji su bili na vlasti i koji su sada na vlasti. To je ono što je njih zabrinulo. Možemo da pomenemo neke poznate slučaje. Najpoznatiji slučaj je sada u svetskoj praksi Epstein. Pedofil milijarder ubijen u zatvoru. Zadavili ga i namestili da izgleda kao samoubistvo. Jer znate, kod vešanja, kada neko izvrši samoubistvo, dešavaju se određeni fiziološki proces. Znači, čovjek mokri u gaće, vrši nuždu u gaće, ako je muškarac, vrši ejakulaciju. Ukoliko je sam izvršio samoubistvo. Zatim, ukoliko je, recimo, može nastati smrt gušenjem ili pucanjem vrata. Mora biti mekih tragova. Recimo, ako ste se od drva obesili, mora biti grana, lišće ili opiljak. Imamo brojne slučaje. Miko Brašnjević koji je zadavljen u centralnom zatvoru, onaj za stečajnu mafiju, pa je namešteno da je izvršio samoubistvo. Pa imamo, ne znam, jednog bivšeg ministra saveznog zdravlja, koji je 2001. i 2. u Španiji, Olava Bose, navodno, obesio. On je bivši direktor? Ne. Pa imamo doktora Borojevića. Imamo razne slučajeve, znači poznate, ovo su poznate slučaje. Samoubistava, ali vam kažem, od ovih cifara oduzmite 30 do 40%, smatrate da su krivična dela ubistva koja su prikrivena da izgledaju kao samoubistva. E to je ono što je sve njih zabrinulo. A ja to moram da kažem. Ja sam išao ispred svog vremena. U tom trenutku niko nije imao svest da nam preti problem migranata. Svi su rekli to je problem Evrope. Stao je novi talas migranata. Neće oni da ostaju ovde, tako je, neće da ostaju ovde, ja se slažem. Svi oni žele da odu u Nemačku, zato što u Nemačku imaju 1200 evra ili u neku drugu sličnu zemlju. 1200 evra i imaju smeštaj, zagarantovan. U Srbiji to nemaju. Čak i kad bi imali, ne žele ovde, nego žele da idu u Nemačku. Ali oni njih neće i oni žele nama da vrate one koji su oni procenili kao bezbedonosni rizik. Zato Dablinski sporazum. U Makedoniji se ne evidentiraju. U Grčkoj izuzeta iz Dablina. Prva zemlja gde se migranti evidentiraju je Srbija. Ne ostavljaju ime, prezime, otisak prsta, zato je došao Frontex u Srbiju. Još jedan sporazum koji nisu prijavili, koji je zaključen. Znači da su došli graničari Frontexa da nadziru da migranti slučajno, tajno ne prolaze Srbiju krijumčarenjem, nego da se svaki evidentira ovde. I mi smo o tom sporazumu saznali 2018. zahvaljujući izjavi Dimitrosa Avramopoulosa, evropskog komisara. Nikad nas nisu naši obavestili. Pa tek kad izašlo u evropskim medijima, oni su morali da priznaju da je zaključen Frontex. Sporazum o granici. Sa Evropskom unijom. Tako je. I zato su došli policajci iz Evropske unije u vidu organizacije Frontex da štite da migranti nelegalno ne prolaze Srbiju, nego da se svaki evidentira. Jer na kraju oni su probrali koga žele da zadrže u svojoj zemlji. Sve one koji su višak, odnosno bezbedonosni rizik ili su isključivo socijalni teret, žele da vrate nam. Mi sada imamo novi talas izbeglica. U poslednjih par nedelja je krenuo najveći talas do sada iz Sirije. 700.000 novih izbeglica za Tursku. Zbog čega kad nema rat?
Pa padaju posljednje uporišta pobunjenika i prosto i posljednji ostaci, da li islamske države, da li Al-Kaide ili kurdskih boraca, napuštaju i odlaze i kreću put Evrope. Sada u ovom trenutku na granici između Turske i Grčke se nalazi 400.000 ljudi sa turske strane. Turska ima oko 4,5-5 miliona migranata na svojoj teritoriji i stalno je tenzija između Erdogana i Evropske unije. Erdogan traži novac i Evropska unija mu plaća milijarde da bi on ih zadržao u Turskoj. Veliki broj, znači ima ih iz raznih zemalja, i Sirijci, i Jemenci, i Iračani, i Kurdi, i Iranci, i Pakistanci, i Alžirci, i Marokanci, i Somalici, raznih zemalja postoje migranti. I, zaboravio sam da kažem vrlo važnu činjenicu. Pre godinu dana je potpisan i pakt, međunarodni pakt o migracijama, takozvani Marakeški sporazum. Ministar Đorđević ga je potpisao. Taj sporazum je deklarativnog karaktera, ali propisuje određena pravila ponašanja koja bi svaka država potpisnica trebala se pridržava. Između ostalog, jedno od pravila je uputstvo medijima da ne smiju da izveštavaju o krivičnim delima koji vrše migranti. To mi imamo danas. Od nas se kriju, retko procure, uglavnom preko online medija, situacije u kojima migranti vrše napade. To su sve ozbiljni napadi. Migranti za sad su učinili krivična dela ubistava, uglavnom između sebe. Ali je bilo i jedan slučaj koji se i dan danas krije od javnosti, a to je ubistvo jedne prostitutke u vagonu kod železničke stanice. Na moje posledničko pitanje ja sam dobio od tužilaštva odgovor da se vodi postupak protiv dva lica i dati su mi inicijali, a radi se o punoletnim licima. Ukoliko su ta lica punoletna, ne smeju da se kriju njihovi imena i prezimena. Zašto su mi dati inicijali? Da se ne vide po imenu i prezimenu da nisu lica sa, naši, jel te, državljani, odnosno lica sa ovih prostora, nego migranti. E, znači imamo i taj Marakeški sporazum koji čitavu tu agendu kaže. Inače, da znate, procena Ujedinjenih nacija do ovom trenutku u svetu ima oko 300 miliona migranata širom sveta. Znači, to su ozbiljne cifre i ozbiljne brojke. E sad, Sirijci, recimo, koji rade ilegalno krijumčarenje iz Grčke do Srbije, 700 evra naplaćuju da ti ljudi peške dođu do Srbije i uđu u Srbiju. A to nije na neki veliki novac. Nije velika cifra. Njih 25 do 35.000 dnevno ulazi u Grčku. U Grčku je haos jer su svi trenutno kampovi pretrpani. Svi su pretrpani, ima pobuna lokalnog stanovništva po grčkim ostrvima gde se nalaze migrantski kampovi, ali i sama pobuna migranata jer više nemaju gde da spavaju. Nemaju više ni da životni prostor, kolika je to količina ljudi. I pitanje je danas, prvim danima proleća ti migranti dolaze u Srbiju. Stižu u Srbiju i to je strahoviti bezbedonosni rizik za našu zemlju. Jer, kao što vidimo, Hrvati ne dozvoljavaju ulazak u Hrvatsku. Hrvatska policija ih tuče i ubija da bi im nabila strah. To je zadatak koji je Evropska unija dala Hrvatskoj, da se dokažu kao graničari u odbrani granice. Vedrana Rudan je gostovala u Hitvitu sa Aleksandrom Vučićem i rekla mu u lice, na što on ćuti, rekla mu je, hrvatska policija je dobila nalog od Evropske unije da ubija i tuče migrante. A pazite, Vučić ih prima široke otvorenih ruku. U Mađarskoj može da pređe jedan dnevno. I mi nećemo biti usko grlo. Kako nećemo? Mi smo usko grlo, mi smo jedan trajni centar za migrante. To moraju ljudi da shvate. A ja ću objasniti zašto dolaze migranti kod nas. Dublinski sporazum je potpisan i svaki povratak migranata se plaća. 10, 20, 30 hiljada evra. Vučić je sigurno, prema informacijama koje ja imam, 15 hiljada evra se plaća za svakog migranta koji nam vrati. Da je tražio 30 hiljada, ja mislim da bi mu posle malo natezanja dali. Znači, 20 bi mu dali na kec. 15 hiljada po čoveku. Procena je da ima oko 600 hiljada lica koje oni žele da vrate iz Evrope u Srbiju. Što je 9 milijardi evra. Ako se sećate, Aleksandar Vučić je najavljivao investicioni plan od 12 milijardi evra, pa je sada Zorana u svom posljednjem intervju Nedeljniku rekla 9 milijardi evra investicioni plan. To tačno odgovara toj cifri. Najverovatnije su to novci koji su trebali da završe u budžetu po osnovu readmisije, ali su završili na nekim privatnim računima i pod forme zaduženja, a nama niko nije rekao gde se mi zadužujemo 9 milijardi evra za taj njihov nacionalni investicioni plan, pod formom zaduženja, oni će sa tim novcem da u stvari radi infrastrukturu i da dodatno zaduže Srbiju. O sami od sebe. To je najverovatniji taj plan. Znači, jer se cifre poklapaju. Ja sam pitao Sinišu Malog. Sad ćete da čujete moje poslaničko pitanje. Pitao sam Sinišu Malog. Samo sekunda. Stanović, ovde je Mali, evo ga. Da mi kaže koliko je novca planirano u budžetu za 2019. godinu po osnovu readmisije.
za povratak migranata. I Siniša Mali kaže da u vezi sa prihodom budžeta po osnovu najavljene readmisije obaveštavam vas da davanje odgovora po predmetnom zahtevu nije u nadležnosti ministra finansija. Pa on, znači, praktično u budžetu nema tu kalkulaciju. Za budžet Republike Srbije nije predviđena kalkulacija, kao što nije predviđen priliv budžeta i za 2020. godinu. Po osnovu readmisije. E sad, pazite, readmisija se plaća. Aleksandar Vučić je bio deo vlade 98-99. Njemu je poznato da je tokom 90-ih Srbija po osnovu readmisije dobijala novac od Nemačke. Kosovski Albanci, državljani Republike Srbije, su tražili politički azil u zapadnoj Evropi, mahom u Nemačkoj. I Nemcima to predstavlja finansijski trošak. Znači moraju da im daju mesečnu nadoknadu, moraju da im obezbede stanove. Oni su i socijalni problem i bezbedonosni problem, jer dodatno još rade neki sitni kriminal ili već krupniji kriminal. Neće ništa da rade jer već primaju socijalnu pomoć, žive od toga i od kriminala. I jeftinija je varijanta bila da ih vrate u Srbiju. Plaćali su 15.000 maraka u početku i autobusima su ih vraćali. I kad dođu, pređu mađarsku granicu, nemački policajac se vrati, preuzme ih naša policija i mi ih pustimo da se vrate nazad. Pa su kasnije uveli aviolinije, pa su ih avionima vraćali, 22.000 maraka se plaćalo. Evo, sećam se to sa aviolinije. To je sve išlo u budžet. 7 milijardi maraka tokom 90-ih, tako je Srbija finansirala svoju tekuću likvidnost, sve je završavalo u budžetu. To Vučić zna. Gde sada završavaju novci po osnovu readmisije za povratak migranata? Gde završavaju? Ne završavaju u budžetu Republike Srbije, Siniša Mali je to jasno rekao. Znači, to je nečija privatna kombinacija. Možda se plati na razne načine, možda se plati, uplatite mi na ovaj privatni račun ili mi dozvolite da mi prođe 5 brodova robe. Pa se dogovori sa Kolumbijcima i da prolazi roba. Da stigne u luku Hamburg, Srbiju iz Nemačke službe napišu i to je to. Znači, ja ne znam kako to funkcioniše, ali vam kažem da to nije došlo uopšte da legalno Nemci plate iz svog budžeta, da je korisnik naš budžet. To je jedan veliki problem. Znači, oni su nas izdali i još su na tome zaradili. A pritom, svi ti migranti koji dođu, mi već smo imali slučaj na zadnjim gradskim izborima da su upisivana lica, očito turske, kurske, ne znam već koje nacionalnosti. Da, imali smo veliki skok. Dole na teritoriji, znači biračka mesta gde je Karađorđeva, gde je Gavrila Principa, Marka Kraljevića, znači tom potezu su upisivana lica koja nikad nisu živjela na tim adresima. Upisivana u birački spisak. To su sutra glasači. Znači, neko želi da otera sopstvene građane zato što više njima ne može da manipuliše i da dovede migrante zato što sa njima može da manipuliše. Ali znate šta će biti problem? Ti migranti hoće u Nemačku. Kad im dođe nemački neki policajac kod nas, sakupi ih i pokaže ne možete u Nemačku, vi ovde ostajete. Kako ostajemo ovde? Po Brnabić, Vucic, oni potpisali da vi ovde živite. Znači, vi ste potpisali gde ćemo mi da živimo. A, pa gde je taj Vučić, gde je ta Brnabićka? Sad ćemo mi malo njih dobesimo. Šta će migranti da polude? A vidite koji je to sad izazov. Migrant ne može krivično da odgovara. Kako mislite? Da biste vodili krivični postupak, vi morate da utvrdite identitet tog lica. Nijedan od migranata nema dokumente. Ne postoje dokumenta kod njih. Znači, oni dolaze bez ikakvih dokumenata, prijavljuju se i traže azil. Uzima im se otisak prsta, oni popunjavaju generalije, zato su najčešće svi rođeni 1.1. Kažu ime koje žele i kažu iz koje države dolaze. Ako izvrši krivično delo, bez obzira koje je krivično delo, i ako bude uhapšen, može da bude zadržan u pritvoru, ali recimo u roku 6 meseci, znači mora da se pokrene postupak protiv njega, ne možete ga duže držati, ali vi ne možete utvrditi identitet. Recimo, on kaže da je iz Sirije, da, podatke, vi pošaljete, Sirija u ratu, uništene knjige, pitanje da li će vam iko odgovori ili će vam odgovoriti da ne može da vam potvrdi identitet. Vi posle 6 meseci njega morate da pustite, bez obzira koje je krivično delo izvršio. A imate ljude koji su dovedeni u stanje da su ljušture. Jer su svašta preživeli. Došli su iz rata, imali su težak život. Odakle god da dolaze, hiljadama kilometara su prepešačili i njima je sve jedno. Oni imaju potpunu ravnodušnost. Da li će ubiti ili biti ubijeni. Svugde širom sveta za 50 evra možete nekog migranta da platite iz Bošće čoveka bez problema. Vi to znate. Znači, ja imam, komuniciram sa ljudima, znači, u kojoj god su zemlje došli, evo sad sa zadnje informacije, dobio iz Kanade, identično je ponašan. Ono što sam dobio kao podatak jeste da je veliki broj njih korisnik narkotika. Veliki broj korisnik narkotika. Skoro svi koji su završili u CZ-u su korisnici narkotika. Imaju iracionalno ponašanje, totalno.
Znači, nezabeležena, recimo, kod nas. I kad ih je 35 bilo, dok su bili koncentrisani zajedno u sobama, pravili su ozbiljne probleme. Znači, oni čim su u gomili, a vi morate da ih držite u gomili, jer samo tako možete da ih kontrolišete, vi ste praktično stvorili geto da oni care. Sad zamislite situaciju Obrenovac. Popune se kapaciteti 4.500, odjednom se stvori nekoliko stotina hiljada, to možda se desi u roku od 2-3 nedelje, nekoliko stotina hiljada migranata u Srbiji da bude, i sad ih ima 20.000, oni više u Obrenovcu nemaju gde da spavaju i kreću problemi. I sad zamislite recimo kriminalci srpski, koji svi podržavaju SNS. Da li oni, na primjer, razumeju da će oni da ih pojedu? Imaćete recimo ako su Iračani, na primjer, uzmem hipotetički ili Siriciju u Obrenovcu, imaćete nekog Mehmeda koji je Escobar Obrenovca. Njemu ne mogu da priđu. Oni ne prodaju svoje. Ne možete mu prići da ga ubijete. A s druge strane, poješće sve. Biće jeftini, imaju neograničenu količinu ubica i poješće sve. Znači, ljudi koji sad podržavaju SNS bi to trebali da znaju. Jer su svi kriminalci iz SNS. Pa šta mislite recimo fudbalski navijači koji se skupe idu na utakmicu? I sad njih ima par hiljada jednih i drugih i svi se sklanjaju ispred njih. Zamislite kad krene 50.000 migranata u marš. Kako će se svi sklanjati od njih? Ko će da stane protiv te sile? Svi su naoružani. Imaju noževi u najmanju ruku. Vi ovo što pričate, to je apokalipsa. To je opasnost koja može da nam se desi. Jer pogledajte, četvrti migrant, recimo, gde su migranti u bilo kojoj zemlji. Da li u Marseju, da li u Parizu, da li u Briselu, da li u bilo kom gradu. Pogledajte recimo slike sa proslave Nove godine po Berlinu, pucaju i šenluče iz pištolja u svim centrima gradova. Napadaju ljude već po bela dana. Pogledajte eksploziju silovanja. Ima jedan zanimljiv slučaj, pošto se od nas to krije. Nedavno sam saznao od jednog prijatelja. Škola gde idu pripadnici romske nacionalnosti. Negde u Zemunu oko saobraćajne škole. I naši cigani su masovno ispisali devojčice iz te škole. Zato što su u tu školu doveli migrante. To sam čuo, znači istina. Mahom su stariji, mislim mahom su stariji, nešto su stariji u proseku 5 do 7 do 10 godina stariji od tih devojčica koji su recimo 14, 15, 16, 17 godina uzrasta. Ispisali su ih zato što su izložene napadima i seksualnom uznemiravanju strane migranata. Čak je bio jedan slučaj, jedan se posekao, prsnuo je krvlju na jednu devojčicu i rekao ti si sada moja. Pa je bio i okršaj između lokalnih cigana i migranata. Roma i migranat, pa svejedno, mislim, to je naša reč. Dobro, nego mi, ajdi, da ne bi se neko osio. Naravno, to nije pogodno. Ja, po meni, ciganin je normalnije. Ja ponavljam da odem, znači, u Zemun polje, u to naselje, da obiđem, da razgovaram sa lokalnom zajednicom romske populacije i da odem da obiđem tu školu. Znači, ja nisam znao za taj podatak. Pazite, ja sam kao narodni poslanik, sam to prvi put čuo pre neki dan. A nigde toga nije bilo u medijima. Znači, koliko se stvari od nas kriju. Ozbiljan problem. Sad zamislite drugi paradoks. Koliko će da vredi imovina? Ajde da naselimo migrante na Dedinje. Užičku ulicu gde je najskuplje vile su. Znate koliko vrede te vile posle toga? Da ih 10.000 dođe? Nula dinara. Da, to sam u Americi. Evo ovde u Beogradu na vodi. Džabe plaćate 7.000 evra, ako ispred budu gomila migranata, ne možete da izađete napolje. Ja bih preporučio ljudima kojima prete izvršenje. Evo, preti im izvršenje, hoće da ih isele iz stana, da zovu 10 migranata i da im daju papir, evo vi ovde možete da živite. Narednih dve godine, ne sme niko da vas izbaci. Znate kada će da se sprovedi izvršenje? Neće nikad. Sve i da i policija pohapsi, ima da odu da izbodu tu izvršiteljku. Ajde da vidim Irenu Dimitrijević da ih izbaci. I neće odgovarati. Znači, ko će da ih iseli? Vi to morate da shvatite. Znači, to nisu uopšte stvari za šalu. Ja sam šokiran i frapiran koliko se od naše javnosti krije i šokiran sam izdajom svih naših političara. Jer ne smeju da se zameraju Evropskoj uniji, ne smeju da se zameraju Sorošu, jer su svi Soroševi na političkoj sceni Srbije, žele da ih instaliraju na vlast i puštaju namerno kad dođu migranti, računaju Vučić će pasti zbog besa srpskog naroda, jer to može da bude okidač kao što se desi u Crnoj Gori. I onda će oni doći na vlast, a mi nećemo da se zameramo i onda super, mi ćemo sa migrantima da nastavimo dalje da radimo kombinaciju. Čekajte ljudi. Znači, svi to svesno znate i ne upaveštavate građane ovome. Znači, ovo je par excellence jedno od najznačajnijih pitanja i izazova s kojima se suočavamo. Pre godinu i po dana kad sam upozoravao, svima je delovalo kao neka futuristička, daleka, nemoguća stvar. Već sada sve više ljudi me ozbiljno shvata. Mi sad imamo proteste u mnogim gradovima, spremaju se protesti, naročito na severu Srbije, znači po Subotici i po nekim drugim gradovima, gde je sad već koncentracija migranata velika. Imali smo brojne proteste i incidente u prethodnim periodima. Šid, Banja, Koviljača.
I pitanje je dana kada će zaista, kad krene s proleća novi talas, svima nama tad postati jasno šta je to Novosrđan pričao. I svi će da zovu i kažu gde je bio onaj čovjek, bio je u pravu. Mi moramo da se probudimo pre nego što se to desi. Nama treba već sada reakcija. A ne napad na migrante, odmah da se razumemo. Ne napad na migrante. Mi nemamo problem sa njima. Mi imamo zajednički interes. Mi želimo da oni odu u Evropu, oni žele da odu u Evropu. Mi treba sve resurse da stavimo, da im pomognemo da tamo odu. I da zaobiđu Srbiju. Znači, tako je, da zaštitimo da oni nas zaobiđu, a sve ove koji su ušli u Srbiju, maksimalno ih guramo u Evropu. Dublinski sporazum mora da se poništi i da se procesuiraju i da odgovaraju lica koja su ga potpisala. Jer mi to moramo sprečiti. Znaš, a zašto posle svega toga neko bi onda dizao krivičnu prijavu protiv vas, kad vi govorite o opasnosti i o Oluji koji se sprema nad Srbijom? Ko je tu, čiji je to motiv transparentnosti Srbije? To oni rade sami od sebe, po vašem nekom saznanju, da, ili ipak neki pozadina postoji? Ima te pozadine. Imam ja još jednu krivičnu prijavu, nisam još pozvan po njoj, jer sam saznao od jednog izvršitelja zbog odlaska na jedno iseljenje, kada su izbacili porodicu Aksentijević i oteli im stan, pa je taj izvršitelj podneo krivične prijave protiv svih lica koja su bila prisutna. Transparentna Srbija je podnela krivičnu prijavu zato što ja prosto neću da stanem sa ovom pričom. Zašto ja smetam? Mnogi kažu Srđan Nogo je revolucionar. Ja, ako sam revolucionar zato što pričam istinu, onda u redu. Jer ja znam da istina svima smeta. To je gorka pilula koju niko ne želi da popije. Ako sam ja revolucionar zato što sam principijalan, zato što stojim iza svojih reči, zato što sam konkretan, nikad nisam paušalan, nego uvek kažem taj i taj uradio to i to i dam dokaze. Zato što nudim konkretna rešenja i konkretne garancije, onda mogu da se složim da sam revolucionar. I da, razlikuje se od ostalih na političkoj sceni. To naravno ima posljedice. Meni je upadala policija posle one emisije. Znate, upadala mi je policija u 7 ujutru na stan. Izbudila mi decu, isprepadala mi decu. Da se hitno javim, dobio sam poziv. U SPOK čekali su da nisam krenuo da me dižu. U 8 sati dođem, u 7 da dođem u 8. Ali ja sam tada na zapisnik podneo krivičnu prijavu protiv lica koje je potpisalo Dublinski sporazum. Ne znam šta se dešava po mojoj podnete krivične prijave. Odmah vam kažem, ja ću podneti krivičnu prijavu za lažno prijavljivanje protiv tog lica koje je pustilo krivičnu prijavu protiv mene. Ja se ne plašim, niti ću stati da pričam to što pričam. I kad me zatvore, iako bi me zatvorili jer smetam zbog izbora, jer žele da me sklone, nikom ne odgovara moja priča o bojkotu sistema, i kako uhvatiti i dokazati izbornu krađu i kako promeniti sistem u Srbiji, i želi bi da me sklone sa izbora, i to je još uvek vaganje šta će da rade sa mnom, neće me i tada zaustaviti. Ja sam spreman da idem i u zatvor, nikakav problem i u pritvor, i da odgovaram, ako je Srđan Nogo kriv, ako ima krivičnog dela, prvi treba da odgovara. A mislite da bi oni podneli? Ali Transparentna Srbija je zanimljivo, to je službenik vlade. On je povezan, bio je službenik ministarstva zdravlja. Zanimljivo je da sam ja neposredno pre toga pozivao ministra Lončara, pa moguće da ima i... Ministar zdravlja. Tako je, ministar Lončara. Naime, u jednom ovom intervju sam objasnio vezu Znate, kada je nastajao SNS, pa Toma Nikolić, koji je osnivač SNS-a, je uzeo kredit na 600.000 evra, a jemci su bili radikali. Da, zato su i besni. Tako je. I sa tim kreditom sam finansirao SNS. E, posle toga su nađene pare da se to reši, međutim, Vučić je ostavio novac za sebe, a preko Vesne Lončar, supruge advokatica i supruga ministra Lončara, ona je preko Lidije Marković, svoje koleginice, advokatice bivše sudije, završila, bile su zajedno u kancelariji Zdenka Tomanovića, nekada završila da sudija Marina Tomić, sudija Privrednog suda, koleginica Lidije Marković, presudi na štetu radikala, da su radikali morali da vraćaju kredit iako su jemci. I on je to završio i tako je zadržao novac. Naravno, Šešelj čim izašao iz Haga prvo tražio taj svoj novac. Ja sam to objasnio, celu tu scenu i situaciju. Ti sigurni on može da... Tako da je to mogućnost da... I to razlog, baš zašto se službenik ministarstva zdravlja oličen u liku neke famozne nevladine organizacije, odvažio da podnese krivičnu prijavu protiv mene. Ali svakako ta krivična prijava mene ne može da učutka. Jer ja uporno nastavljam da iznosim sve ove činjenice. Jer, znate, ima tu jedan veliki problem. Mi moramo da, kao osnovnu pretpostavku, utvrdimo da li je potpisan Dublinski sporazum ili nije. Ako je Dublinski sporazum potpisan,
I ako neko stvarno namerava da naseli milion migranata i više u Srbiju, nema tad taj problem sa Srđanom Nogom. Tad ima problem sa 6 miliona Srba. E toga se oni plaše. I zato je suština sakriti ove informacije od građana Srbije. I zato sam ja dužan da upozoravam na veliku opasnost koja nam preti i mi nismo svesni da vrlo brzo možemo da se probudimo u potpuno drugačijoj državi nego što je danas. Sad, idu i parlamentarni izbori. Sad mene nešto zanima. Evo i vi i ja smo bili za bojkot, ako ništa drugo republičkih izbora. Ali ako imamo tako alarmantnu situaciju kad su u pitanju migranti, zar nije možda vreme ipak ući u izbore, samo ući u institucije da bi se bili što više da nas što više čuju, jer nas blokiraju na sve načine. Evo me, dešava se čak da pitanje koje postave novinar Srbin Info da preuzmu druge redakcije, to objava, jer samo da ne bi potpisali Srbin Info. Vas isto gledaju kao narodnog poslanika što manje da prenose i kad moraju, RTS vas nikad nije ni pozvao emisiju koje se govore o vama i o onom što ste vi izjavili. Da li je možda da je Bojko se ostavi za strane zato što je alarmantna situacija i da sa jednom temom, makar sve patriote skoriste ovaj trenutak, kad saveće da bojkotuju, da sa jednom temom migranata izađu na izbore, ali kažu front, to je to alarmantna situacija, bojkot je okej, sve je to upravo, ali imamo nešto što se desilo umeđu vremenu, moramo da rešavamo zemlju u opasnost. Ne slažem se sa tim, a sad ću vam objasniti zašto. Prvo bih vam rekao, ako se sjećate, ja sam i kod vas u emisiji u drugim nastupima uvek dobro predviđao događaje. Evo, u jednoj emisiji ovde sam najavio hapšenje Simonovića koje je usledilo par nedelja posle toga. Sjećate se? Da, da. Simonovića iz Grocki. Da, da. Pa sam govorio baš u Zrenjaninskoj KTV pre godinu dana u duelu sa Đukanovićem iz SNS-a i Šarovićem iz SRS-a. Oni su tvrdili da će biti prevremenih izbora na prošlog leta i da će ići rekonstrukcije, promene u SNS-u. Ja sam tvrdio, nema vanrednih izbora, bit će izbori u redovnom terminu i pokazalo se. Osporavao sam najavljene promene u SNS-u kad ih je nedavno najavio Vučić i Đukanović, tačno nije bilo nikakve promene u SNS-u. Objasnio sam i predvideo čitav splet događaja koji se tiče Dragana Vujoševića. Znači da promenu. I ostanka na vlasti RTS-a. Ja do sad nisam promašio nijedno. Znači još do sad nisam promašio nijedno. Ne zato što sam vidovit, naprotiv, apsolutno nemam nikako, nego zato što realno sagledam činjenice, vrlo dobro pratim. Pratim i šta se dešava u međunarodnoj zajednici. Imam dobri kontakt i pribavljam informacije od ljudi koji žive u inostranstvu, prijatelja, saradnika, da li su naši ljudi koji su u dijaspori, da li su prijatelji stranci s kojim sam tokom svog dugogodišnjeg rada upoznao. I na osnovu toga govorim šta će se stvarno desiti. Znači, da glazini misle da ja grešim. Da. Što se tiče, inače, ja sam htio da kažem, svi su govorili, još jedna važna stvar, kad sam nosio vešala na protestima, a ja sam javno govorio da su vešala simbol odgovornosti za sve, i za Vučića i za one koji šetaju na tim protestima, većinu opozicionih političara, sve one koji su do sad vršili vlast. To oni dobro znaju koji su šetali. I nikom nije su odgovarala vešala, pošto jednog čoveka ne srbi vrat kad vidi vešala. Ali, znate, kad su uhapšeni Nikola i Slobodan, zbog nošenja vešala. Da sam ja išao u policiju, javno prvo pre bilo kakvog hapšenja i poziva policije, znači da se jave u policiju njih dvojica, ja sam javno na Twitteru tagovao ministra Stefanovića i rekao ja sam nosio vešala. Pa sam sutradan otišao s njim u policiju, 3 sata sedeo 29. novembra u gradskom SUP-u, neće inspektori da me prime. Pa sam otišao do tužilaštva, neće da me prime. Nabavio broj tužioca, zvao ga na telefon, tražio, rekao ja sam nosio vešala, što ne saslušate mene, neće. Izbjegavali su. Hapse čoveka u Kragujevcu, ja nosim tog dana u Beogradu vešala, znači opet mene nisu htjeli. Znači neće da mi daju reklamu. Nego viču Đilas nosi vešala. Kakve veze ima Đilas vešalima, ja se ograđujem od Đilasa, Đilas se ograđuje od mene. Ali je to reklama, Vučić isključivo reklamira i odgovara i napada političare sa kojima je u dilu. Znači zato pominje Đilas, Lutovac, Jeremić, Obradović. Jer oni njemu odgovaraju. A vidite, nisu im odgovarala vešala, su vrlo rado htjeli da ali do duše tek kad je izašlo pismo majke maloletnog Nikole, kada sam pomogao da se objavi u medijima to pismo kojim se ona obraća Vučiću, tad se javio i Sergej Trifunović, jedini da pomogne, pa smo se našli ispred centralnog zatvora i upoznao sam ga sa majkom od Nikole Filipovića.
preko Sergeja smo završili da se majka obrati na protestu. Tad je pušten Nikola. Ali je Vlada Gajić, kao glavni advokat Saveza za Srbiju, tekako hteo da se ubaci u predmet i da brani on zamešala. Ta reklama mu bi bila potrebna. A Đilas, ja mislim, i ostali su se pojeli što se oni nisu setili vešala. Kasnije su samo kopirali, znači, i upadom u RTS i testerom i raznim drugim stvarima, pokušali da iskopiraju. Dobro, tester je svakom slučaju. Nema veze, ali mi je trebao neki drugi simbol zato što su iznervirali što se oni nisu setili vešala. Ali vešala su za sve njih, kao simbol odgovornosti, jer će doći dan kad će svi morati da odgovaraju. Ne slažem se sa izlaskom na izbor. Ja podijam 6 meseci. 6 meseci i razgovarao sam i sa određenim političkim činiocima da je neophodno da svi zajedno izađemo na izbore, na jednoj listi. Bojkot sistema. Znači, svi, pazite, i ovi koji izlaze na izbore, a opozicija su i ovi koji hoće da bojkotuju. Jedni i drugi su deo farse. Jedini način da se nešto uradi jeste da smo svi na listi koja se zove bojkot sistema i ima isključivo dva zadatka. Prvi je da poziva građane da ne izađu i da jasno navede zašto ne treba izaći, jer imate pravo onda na sve debate i na sav medijski prostor koji daju izbori. A drugi je razlog da se kontrolišu izbori i da se utvrdi tačna izlaznost. Jer ja garantujem da na naredne izbore neće izaći više od 30 do 33% stanovništva, odnosno birača. To je plafon. Jer ako je Vučić imao 2100 glasova na predsjedničkom, to je znači ceo rezervoar njega, SPS-a i svih koalicijalnih partnera, on sad ne može da izvede sve te ljude. Jer je to prirodno i normalno. Zato što nema neprijatelja. Zato što ima sigurnu pobedu. Ne može da digne tenziju kod svojih birača. Veliki broj njegovih tog dana znaju da su već pobedili, neće izaći na izbore. A ostali birači neće izaći jer su nezadovoljni. 58%, da svi oni izađu na izbore, 58% nije ni za koga naroda. Vi to razumete ili ne razumete? Kad bi sad svi na političkoj sceni izašli na izbore, 58% ljudi ne bi izašlo na izbore. Znači, nije bojkot da oni podržavaju bilo koju političku opciju. Ni mene, ni DJB, ni PSŽ, PSG, ni Savez za Srbiju, ni bilo koga. Nego prosto su nezadovoljni celom političkom scenom ljudi. Zato što od 2000. do danas nikad nije izašlo 50% ljudi na izbore. Zato se ukidao cenzus kad nisu prošli predsjednički izbori svoje vremeno, pa su onda odjednom navodno ljudi počeli da izlaze. Svaki put je bila krađa svih njih zajedno, jer ima jedan rezervoar od 900.000 glasova, da bi dobili lažni legitimitet. I sav problem je nastao što Vučić ne želi da deli taj korpus i rezervoar glasova. Zašto Vučić mrzi srpski narod? To moramo da objasnimo gledalcima. Zašto kaže, nema kod Srba takvog junaka kao Murat. Srbi su lenčuge, neradnici, ovakvi, onakvi. Zato što ga srpski narod ne voli i neće. I on to dobro zna. On zna kako pobeđuje izbore. Znate, kad Vladimir Đukanović kaže, ne možete na izbore bez kriminalaca, ja sam prvi bio protiv toga, ali prosto ti ljudi znaju gde đavo spava i bez njih ne možete dobijeti izbore. Znači, on je to rekao, izazvao je lavinu pre par meseci na društvenim mrežama. Kada je izjavio to. Da, to je po meni krivično delo. Naravno, ali pazite, znači Vučić zna kako dobija. Iz interesa, iz straha, iz pretnji, iz ucene. I on ne može da se pomiri sa činjenicom da ima toliko ulaže u reklamu. On je non stop na televiziji. On toliko para troši znači, na održavanje svog rejtinga imidža, da on zna da nije prihvaćen od srpskog naroda. Čak je više Tomislav Nikolić, Toma Grobar, bio voljen i prihvaćen od srpskog naroda. Da, Toma je... On sa tim ne može da se pomiri. Njegova sueta ne može da se pomiri. To isto zna i Dragan Đilas. Zato što neće ni opoziciju koja je već bila na vlasti, ljudi. Ja sam šetao sa tim ljudima, preko 50% ljudi nije uopšte ni za jednog političara koji su protestovali. Kad su ti protesti imali smisla i kad su bili uspešni. Znači, da nije bilo političara, do danas bi pao Vučić. Da se nisu političari petljali u proteste, do danas bi pao Vučić. Neko bi onda ušao. Da jer, znate ko ima najbolje ankete? Oni svi zajedno znaju da bi, kad bi svi učestvali na izborima, sad bi bila izlaznost 38%. To im je precizan podatak jer su radili istraživanje. Najbolje ankete imaju u američkoj i engleskoj ambasadi. Oni rade kao ono Cambridge Analytica, što je radila za Trumpovu kampanju. Bukvalno svaki profil na društvenim mrežima i svaki korisnik interneta, oni vrše obradu i po IP adresama i po profilima i nalazima svih mogućih društvenih mreža. Šta ljudi čitaju, klikću, ko klikće, ko lajkuje, šta se otvara. I ubedljivo najčitaniji, evo to sam ja lično gledao i pratio, ubedljivo najčitaniji su tekstovi Vučić lopov, Đilas lopov. Kad vi to znate šta narod čita, vi znate šta misli o političarima.
A za Vučića je najveći problem što takve tekstove čita 90% SNS. Pazite, njegove stranke, 90%, čite, oni ga ne mogu očima gledati, ali imaju interes, imaju strah, pa i zato su tu, još uvek na okupu. Ali svi čitaju već sad sve tekstove koji negativno govore o njemu i to je ono što njemu pravi veliki problem. Jedini način jeste lista bojkot sistema. Mi moramo da pokrijemo biračka mesta. Ko daje legitimitet građana? Ne političke stranke. Političke stranke žele da imaju monopol, jer kad oni kažu izašlo je toliko ljudi da mi svi verujemo. Svi lažu. Učesnik sam izbora od 2012. do danas. Podnosio sam krivične prijave i protiv Borisa Tadića i celokupne organizovane kriminalne grupe iz Demokratske stranke, jer su nas pokrali, jer su krali izbore 2012. Podnosio sam i protiv Ane Brnabić i celokupne ekipe iz SNS-a 2017. Naravno, te krivične prijave se odbacuju. Da je po zakonu i po onome što ja predlažem, automatski bi morala krivična prijava za lažno prijavljivanje protiv mene. Međutim, toga nema, zato što bi onda se ustanovilo da je moja prijava osnovana. Kako mi da dokažemo kolika je bila izlaznost? Evo sad ću vam reći, to je najnovija krivična prijava koja je predata. Bili su lokalni izbori u opštini Doljevac, pre skoro dve godine, ili tako? Malo manje, godinu i pa. U opštini Doljevac, opozicija je bila SPS i Demokratska stranka koja je išla u formi grupe građana Demokratski Doljevac. Izlaznost je bila 74,54%. U selu Mekiš, biračka mesta 15 i 16, upisano 818 birača, glasalo 810. 99,02%. Od toga, preminulo 3, u zatvoru 2, u inostranstvu najmanje 9, van Doljevca živi najmanje 6. Ukupno 20 lica. Lica koja ne žive u Mekišu, niti ih iko poznaje, upisani su u birački spisak 33. Znači, minimum 55 glasova ukradeno u Mekišu na dva biračka mesta. U jednom selu malo. U Pukovcu, najvećem naselju, od 3266 glasalo je 2979, 91,20%. A recimo u naselju Doljevac je izlaznost bila 51,5%, u Šajinovcu 53,3%. Normalna razlika je 2 do 4%. Znači, tamo gde nemate kontrolore, tako će vam biti. Samo cela opozicija može da pokrije izbore. Mi moramo da tačno tražimo original potpisane zapisnike, koja su lica u inostranstvu, da se može proveriti ko je glasao, ko nije glasao i da snimamo svako biračko mesto iz polja i iznutra dupla kontrola i da imamo brojčanike do 8:15 tačno kažemo koliko je izašlo. Jer nema šanse više od 33% ljudi da izađe. Onda osporamo Aleksandru Vučiću legitimitet, tražimo tehničku vladu od oko godinu dana i fer i poštene izbore. Ali tehničku vladu, znači svih političkih aktera, ne samo da se dogovore oni Đilas. Znači, taj plan njihov neka zaboravi. Odmah da se razumem. Znači, oni ako idu u tom pravcu, umrežavaće se kao ko ministri u Zabeli, a ne u vladi Republike Srbije. To mora da im bude jasno. Druga stvar ostaje, znači, pozivanje na bojkot. I sad će neko reći, pošto ja 6 meseci uporno pričam i pokušavaju da ukradu razni ljudi te planove, mnogo hoće sebe da promoviše. Ne. Ajmo odmah da se dogovorimo. Nema ni jednog političara u kampanji. Niko bolje ovu kampanju ne može da iznese od Aleksandra Vučića, Ane Brnabić, Ivice Dačića, Babića, Drobnjaka i ostalih. Oni bi trebali da nastupaju na šine na medijima. Ali, vidim da me gledaš buljeno, u liku Mićka Ljubičića. Mićko Ljubičić je nosilac liste i jedini se pojavljuje u javnosti. Poziva građane da ne glasaju, ali jedan dan kao Vučić, drugi dan kao Maja Gojković, znači sve su obučiće i tako priča. Zamislite bolje obesmišljavanje izbora da li postoji. Ne, to jeste. Kako može da se vodi ozbiljna debata, a on se pojavi? Pa tu novinar ne može da postavi ozbiljno pitanje. To je kraj. Vučić ne bi mogao to da izdrži. To je sve lepo, ali nedostaje za to novac. Evo, ja sam... Kako nedostaje novac? Izvini, koliko ima opozicija novca? Nemoj da se lažemo. Ne, ali bolje, nisam završio i političko. Nema promocije Srđana Noga. Znači, Mićko Ljubičić, mi odrađujemo tehnički. Ili Evropska unija traži od nas da izađemo na izbore. Izašli smo, ali pozivamo da se ne glasa i imamo dokaze. Ljudi, bez dokaza ništa. I 90-ih bili su neophodni dokazi. I da se promeni vlast 2000-te, bili su potrebni dokazi i izbori. Mi sada moramo da imamo dokaze, jasno ih prezentujemo, jer nema šanse više od trećine birača da izađe. Ljudi, da li vi to razumete? Ne, slažem se s vama. Jedna je bitna, izvinjavam se, ja sam obećao, prošli put kad sam dolazio, obećao sam građanima izjavu. Ja sam sačinio izjavu. Evo, Dejane, za tebe jedan primjera kako ta izjava treba da izgleda.
Znači, ti ovde popuni svoju sadržinu zašto si ti i šta ti garantuješ. Ja sam popunio zašto sam ja i zašto vas garantujem i overio sam je kod notara. E sad, svi političari i ta tehnička vlada bi morala da se obaveže da će ovakva izjava biti obavezna za svakog kandidata za javnu funkciju. I u toj izjavi je najvažnija stvar. Znači, svako svoj politički program stavi, ja, Srđan Nogo ili bilo koje lice, pod punom moralnom, materijalnom, političkom i krivično-pravnom odgovornošću dajem sledeću izjavu, da ću, u slučaju da mi narod pokloni poverenje, postanem to i to, ja recimo ministar pravde, što me zanima, garantujem i navedem svoj program i najvažnije kraj, ukoliko ne ispunim u zadatim rokovima sve što sam naveo, ali bukvalno sve u 100%, u 100% roka. Ovlašćujem svakog građanina Republike Srbije da primerak ove overene izjave koje može preuzeti kod javnog beležnika tog i tog, da preda na pisarnici Narodne skupštine i Vlade Republike Srbije kao moju neopozivu ostavku, koju neće osporavati. Ukoliko budem osporavao ostavku, svesta sam da činim krivično delo prevare iz člana 208 Krivičnog zakona Republike Srbije. To je najvažnija stvar. E sad, neko će reći, znate, čemu to služi? Evo ga ovde kod mene. Zajednički uslovi opozicije za sprovođenje slobodnih i poštenih izbora. To je dokument koji su oni napisali šta traže i obavezali su se da ukoliko toga nema, svi potpisani neće učestvovati na izborima. 14. decembar 2018. godine. Evo ih ovde potpisi. Znači, među potpisnicima su pored znači, Saveza za Srbiju, Socijaldemokratska stranka, Pokret centra, Nova stranka, Dosta je bilo, Nedavimo Beograd, Demokratska stranka Srbije, Demokratska zajednica vojvođanskih Mađara i nekakva građanska platforma. Nova stranka i Demokratska stranka Srbije su odlučile da izađu na izbore. Da je u ovoj izjavi postojala formulacija koju sam ja pročitao, oni bi bili ostranjeni iz političkog života. Jer ova izjava ima formu sporazuma sa tužilaštvom o priznanju krivičnog dela. Znate, pravno je obavezujući. Zamislite da sporazum sa narodom, koji je nikakav dokument, ne samo po sadržinu, pošto nema nikakvu sadržinu, već ništa ne garantuje. Ovakva izjava građani Srbije... To je konkretno i... Daje vama moć, jer političari od vas traže da dođete i pred notarom overite potpis, da bi oni mogli da se kandiduju, kao izborna lista. Traže glas na izborima, a ne nude nikakve garancije za uzvrat. Već vas otvoreno lažu. I političari su oberlažovi, prevaranti i kriminalci. Ovim ih teramo na čistac. Vraćamo moć građanima da se njihov glas vredi svaki dan, a ne jednom u 4 godine, i da oni imaju kontrolu na svojom sudbinom u svojim rukama. Jer ako ne dozvoljamo da nas varaju nadri pisari, nadri lekari, vidovnjaci i proroci, zašto dozvoljamo da nas varaju političari? Svako ko neće da potpiše ovu izjavu je prevarant i bitak. Ne, nego sam teo ono... A sledeći put, pošto je ovo namenska emisija o migrantima bila, da detaljno prođemo kroz ovu izjavu. Važi, nego sam samo teo ono, zašto nedostaje politička volja i nedostaje novaca. Bez ne, te dve se... ne, nije tačno. Ovo je klasično prepuštanje. Ne, ovo što... Jer niko ne želi. Svi su krali izbore to je to, i svi nedostaje. To znaju. Niko ne želi da se sa tim stavi tačka. Zato nema da političke volje. To je ono što ja kažem. Kao i slučaj migranata. Svi zajedno kriju od građana Srbije kakva nam opasnost preti od migranata i niko ne želi da se zamera ni Sorošu, ni Evropi, jer rade za njih, a videli smo kako ih je Soroš lako okupio na FPNU, kad naredi svi moraju da dođu. Tako i u ovom slučaju niko ne želi zaista bojkot izbora, niko ne želi da se menja sistem i niko ne želi da garantuje. Ne, teo sam samo da apelujem, ako ima neko stvarno nas sluša, želi da vas podrži, a ima novaca, neka vam se obrati, mislim, ali ono... Ne, za vas, ne od vas kao vas, nego da pomogne da ovakva ideja neke se sprovedu u tom smislu, ne vama da daju lično... Ne, niko ne treba da veruje, samo treba da uzme ovo što sam ja potpisao, ovo sam ja. I ako hoće da radi sa mnom i on da potpiše ko je šta je, sve stavimo na papir sa ovim garancijama, idemo zajedno da menjamo Srbiju i da menjamo sistem. U tom smislu da vam se pridruži ili tako nešto pomogu. Ja, znači, planiram da sprovedem bojko sistema. Znači, sam znam da će biti veoma teško, ali moramo da pokušamo da dokažemo da su bili, da imamo dokaz da je bila izborna krađa i da pozovemo ljude da ne glasaju. A vidimo koliko se trude da sabotiraju to, pa su ubacili recimo i ove klince, jedno 5 miliona. Znate, neko kao nov ulazi u politiku, prvi put pominje bojkot sistema i promenu sistema, nikad do pre 10 dana to nisu pominjali. A pritom, protestuju protiv Siniše Malog jer je ukrao autorsko delo kada je plagirao doktorat, a isto su ukrali autorsko delo Nikole Koja.
jer 1 od 5 miliona pripada Nikoli Kolju. On je to zaštitio. Svako može da sruši tu listu ako bi putio prigovor. Gde vam je saglasnost Nikoli Kolja? Zamislite, ja napravim firmu Coca-Cola. Kako je to moguće? I imamo činjenicu da su prevarili građane, sa, kao nismo mi potpisnici sporazuma sa narodom. Ko što je Vučić prevario Tomu Nikolića? Da. Za ostavku. E, to je stvarno... Znači, trebaju da drugačiji ljudi, ljudi koji će da garantuju. Nikom više nemojte da verujete. Marširati godinu dana sa parolom bojkota, onda... A ja pozivam onda... građane da se organizuju i da krenu u proteste protiv migranata. Bez političkih stranaka, bez političkih govora. Mi moramo da izvršimo pritisak na našu vlast, da ona ne sme da sprovodi Dublinski sporazum. Bolje sprečiti nego lečiti. Takođe, ne zaboravite da se širom Evrope, i u Austriji, i u Nemačkoj, i u Sloveniji, organizuju narodne straže. Nas je naša država izdala. Mi moramo sami da se zaštitimo. A najveće probleme ćemo imati jer mi smo temperamentni od Nemaca. Mi ćemo odgovoriti na napade. Tate kreće ozbiljan problem za nas. Kada se sukobimo sa migrantima. Zato to treba biti vrlo oprezan i izbjegavati svaku moguću, koliko je to moguće, konflikt. Ali mi imamo problem šta idete vi sami ulicom, njih 30. Da. Gospodine Nogo, hvala vam što ste bili gost naše emisije. Nadam se da će ova emisija imati odjek u javnosti i da će tema migranti biti ona tema koja zaslužuje, a to je primarno mesto u našim medijima. Da o tome treba razgovarati i nešto konkretno uraditi. Brojna su primarna mesta, ali ovo kad se desi, a ne, ovo sve je, ostalo će u stranu. Dragi gledalci, ovo je bila vanredna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je bio narodni poslanik Srđan Nogo. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Ove godine uprizoreno. Pozdrav!